Dobrodošli u polje večnog života, večne mladosti i večne radosti. Naša današnja tema je kada imate potpunu regeneraciju tkiva. Ovo je predavanje broj 1 iz ciklusa seminara učenja o spasenju i skladnom razvoju tehnologije upravljanja stvarnošću na nivou tvorca i naziva se upravljanje informacijama. Krećemo da upravljamo. Zahvalno se ima i svemu postojećem. Uvek radimo za makro spasenje svih. Reci, ujedinjujem svoju dušu sa dušom Boga, ujedinjujem svoj duh sa duhom Boga, ujedinjujem svoju svest sa svešću Boga, ujedinjujem svoje telo sa telom Boga i upravljamo. Izgovaramo brojčani 713-81921 i ulazimo u centralnu tačku našeg koordinatnog sistema gde je sva naša snaga sa nama. I ovo mi je centralna tačka sadašnjeg trenutka. Kad ste u sadašnjem trenutku, uvijek možete da normirate sve jako brzo. Dakle, direktan kontakt sa tvorcem. Postoji put za direktan kontakt sa tvorcem, kaže Grabovoj. Da bi kontakt sa tvorcem bio direktan i da biste mogli određenom tehnikom spoznaje da ga posmatrate u bilo kom vremenu, to znači da je smisao stanja upravljanja još i u tome što ako je potrebno, vi sve vreme treba da se nalazite u direktnom kontaktu sa tvorcem. I tada se upravljanje odvija skladno. Svojevremeno sam koristio tu reč o skladu povezanosti sa vama i spoljašnjom stvarnošću. Pogledajte sa ovoga nivoa predavanja, onaj delić predavanja gde sam tu reč prvi put izrekao i obratite pažnju gde je ovde prisutan tvorec, kaže Grabovoj. Jasno je da je tvorec prisutan svuda, ali je potrebno da vi sa njim direktno kontaktirate na nivou ličnosti. A šta je ličnost? Duša, duh, svest i telo. Znači, potrebno je da sa svih tih nivoa budete u kontaktu sa tvorcem. Sa nivoa duše, duha, svesti i tela. To je ličnost. Grabovoj kaže, zato kada to radite, onda dobijate da se obnovi neki organ ili pogledajte moje činjenice. To je recimo izlečenje od side u četvrtom stadijumu, izlečenje raka u četvrtom stadijumu. Pogledajte te materijale i vidite da je kontakt sa tvorcem uvek davao potpunu regeneraciju tkiva. Dakle, vidite, ako vi naučite da stalno budete u kontaktu sa tvorcem, vi imate regeneraciju tkiva, ali to zaista odmah. Ne trebate na to da čekate 2, 3 ili 5 meseci. Ali ako vi malo imate kontakt, pa malo nemate, pa malo imate, onda regeneraciju radite nekoliko meseci. A ako naučite da budete u direktnom kontaktu stalno sa Bogom, vi ćete bukvalno ići ulicom i pevušiti u sebi, zahvaljivati se svemu što postoji. Osmeh vam se neće skidati sa lica. Zato što je to kontakt sa Bogom, ta trajna radost. Ni jedne negativne misli, ni jedne misli o stresu, o nekoj brizi za nečim, za nekim. Vi upravljate i uvek imate rezultat koji vi hoćete. A kad upravljate, Bog upravlja sa vama. Direktan kontakt sa Bogom daje potpune 100% brze rezultate. Koji su zadaci tvorca? Grabovoj kaže, znači, zadaci tvorca su isto to. Stvarati normalan život ljudi. A kada vidite te zadatke i istovremeno se usmeravate, podešavate, onda vi predstavljate taj nivo. Vi ste izaslanik tvorca koji to radi. No čovek to radi već po sopstvenoj ideologiji, zato što to razume. Znači, svako od nas kad bude razumeo tehnologije, ideologiju celo ovog učenja, svako od nas će raditi sobstvene tehnologije. To je Grabovoj rekao kasnije u svojim delima, ali ovo su početni seminari sa kojima je on krenuo da prenosi znanja intenzivnije. Dakle, mi ćemo imati sobstvenu ideologiju. Razumećemo šta radimo. I upravo iz tog potpunog razumevanja ćemo mi imati rezultate potpuno i svi oko nas. Grabovoj kaže, evo pred vama će biti zadatak da svima prenosite znanje o mom učenju, što je moguće više, ali najpre onima koji to žele, a zatim i onima koji bi trebalo naučiti.
a to može biti i u sistemskom obrazovanju. Ja vas zato molim da svi vi koji ste iz oblasti obrazovanja da postavite cilj, da konkretno napišete svoje ciljeve u svesku i da možda budete osnivači preškolskih ustanova, osnovnih škola, srednjih škola, koje će za tematiku imati sve mogućnost čoveka. I decu učiti od malena da mogu postići sve. Savršenu ljubav, savršene financije, obilje, da ih svi vole, da oni sve vole i da su mega stvaralci. E to je potrebno u obrazovanju, taj sistem obrazovanja. Grabovoj kaže dalje stvari o tome da će tada, pošto razmotrite tu poziciju o kojoj sam sada govorio, drugim ljudima biti jednostavno da se kod vas obuče za sve te tehnike koje vi sada dobijate. On je to govorio u Rusiji dok je prenosio i krenuo da prenosi ova učenja. Dakle, mi sada koji smo licencirani predavači i koji znamo, prenosimo dalje i obučavamo dalje. Ono po čemu se razlikuje obuka kod mene u odnosu na sve druge, to je da jedina u svetu predajem svi 500 dela doktora Grabovoja. Dakle, radim sada ne samo seminare ili webinare, nego posle toga radim podrške gde zaista svi nauče da upravljaju, da rade. Grupe su velike, znači po 300 ljudi imamo sada u školi sreće i to je ogromna snaga, ogromna moć. Čak i oni koji su početnici, oni vrlo, vrlo brzo nauče od nas kako treba da se upravlja, ulaze u to polje brzih izvršenja i brzo uče. Prema tome, imam drugačiji način obuke sada, jer sam shvatila da kada se završe seminar i ta dva dana, to nije dovoljno. Neko radi, neko ne radi, odnosno radi možda od sale od 200 ljudi, radi njih 10, a ostali čekaju da dođe sledeći seminar. Kako kažu, ne razumeju, ne znaju da li će dobro raditi. Ja kažem, šta ne razumete? Pa kao sve je jasno dok vi pričate u sali, kristalno jasno, a kad uzmemo knjige mi ništa ne razumemo. Onda sam došla do toga da odradim PDF materijale, da svako to dobije u ruke, da svako to ima na svom mobilnom telefonu, na svom kompjuteru, na svom tabletu, da to bude dostupno stalno. U školi sreće radim audije, znači svako veče dobijaju konkretna objašnjenja, delova učenja i onda se napreduje jako, jako brzo. Zato što postoji podrška posle seminara. Podrška je bila potpuno besplatna, znači evo za godinu dana mi smo stvorili zaista jake upravljače. Kad kažem mi, onda to znači da smo mi stvarali jedni drugi. Jer niti ja mogu biti predavač praznoj sali, niti oni mogu učiti od nijednog predavača. Znači mora postojati konkretan predavač, auditorijum, tu je tvorac sa nama, prenosi znanja i mi onda brzo rastemo. Znači ta interakcija je jaka, međusobna, interakcija ljubavi, podrške i onda imamo stvarno lepe rezultate. Ja vas sad molim da dođete na seminar uživo koji će biti u Beogradu 28. 29. decembra. Seminar nosi naziv Kako da ostvarim svoje ciljeve. Tu ću dati koncentra znanja i svi 500 dela Grabovoja. Dobit ćete na poklon, ako uplatite od 6. do 15. decembra, poklon vrednosti preko 1000 eura, pogledajte dole šta je u pitanju na ovom linku, u čemu se sastoji ovaj vredan poklon, vi izaberete jedan cilj koji želite da rešite i dobit ćete video klip sa detaljnim načinima kako to da rešite i crteže tehnologija, a te tehnologije možete da vidite kako sam ovde radila na YouTube kanalu. Oni koji su trajali sat ili dva, ja ću pogledati jasnoviđenjem šta osobi treba, kako treba, šta treba da radi i dobit ćete konkretno uputstvo za rešenje svog problema. Dakle, ovo spada u domen faktički individualne konsultacije, ovo je izuzetno vredan poklon koji vam nikada i niko neće pokloniti u sklopu nekog seminara, jer za svaki rad meni treba, dok ja uradim PPT prezentaciju, crteže, to je minimum jedan dan rada, znači neko da odradi seminar po nekoj ceni, da posle radi još 200 ili 300 dana, zavisno koliko bude bilo
slušalaca, to neće niko da uradi, verujte mi, znači iskoristite ovo sada, ovaj bonus, jer se on više neće ponavljati. Ja od nove godine krećem obuku za ceo svet, za licencirane predavače, krećem obuku i za najbogatije ljude sveta i tako dalje, da bi se stvorio novac da se otvore fakulteti i ostalo što želimo, ne samo u Srbiji, nego i drugde. Prema tome, ovo sad iskoristite, ovo je zaista smešna cena, a porašćete onoliko koliko niste mogli ni da zamislite. Seminar možete slušati u svom domu, dobit ćete snimak da ga gledate 30 dana i sve navedene bonuse koji važe od 6. do 15. decembra. Poklonite sebi najvredniji dar za novu godinu, samospoznaju svoje duše i ciljeve zbog koji postojite ovde na zemlji. Jer 99% stanovništva nema pojma zašto postoji na zemlji, niti ima kontakt sa svojom dušom, niti zna ciljeve. Znači, obradujte sebe, poklonite ovaj seminar sebi, vredne bonuse, poklonite najmilijima, svoje deci, prijateljima, preporučite dalje. Ovo su trajna znanja i trajna radost koju vam niko i nikad ne može oduzeti, ona postaje trajan deo vaše ličnosti. Prvi večni pribor PRK1U, pogledajte klip 60 na ovom YouTube kanalu. Ovaj pribor je namenjen, izumeo ga je doktor Grabovoj, namenjen je podmlađivanju, to je regeneracija svih organa, idealno zdravlje, vraćanje vitalne energije, estetsko podmlađivanje, jasnoviđenju je namenjeno, prognoziranju, da rešite bilo koji događaj, pa podelite, podarite ovaj video svima, podelite dalje, jer možda neko nije ni čuo da postoji ovaj aparat, da možda ga nabavi, kupovina je direktno kod doktora Grabovoja, to da znate. Mi ne radimo prodaju, mi možemo da radimo obuku, ali prodaju ne radimo. Dakle, direktno kod njega nabavljate aparat. Završetak upravljanja zahvalnost Bogu, Grabovoju, svim upravljačima i sebi se zahvalite. Svaki dan postajete bolji čovek, bolji stvaralac i učite se da živite večno. I fiksirajte rezultat. Recite ja tako hoću, ja sam pomoćnik Boga na zemlji i tako mora biti. Učinite subscribe na ovom YouTube kanalu, podelite ove video materijale svima, važno je da svi spoznaju i da žive svoju večnu radost. Znači, dalje imate detalje o seminaru, da pogledate na prvom linku ili na ovom drugom www.večnamladost148.99.99.com. Znači, uplata seminara i instrukcije imate na prvom linku ili ostale načine plaćanja na drugom. Ako ćete plaćati devizni dinarski račun PayPal, onda na drugom linku. A za detalje i ako hoćete dodatne poklone da dobijete knjige, onda pre uplate pozovite na +381 607 25 29 29. Ja vam želim na kraju da je vaše telo zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. I mi ćemo odraditi na kraju onu jednostavnu tehnologiju, uzet ćemo sferu, u nju ćemo staviti brojčani niz 11, 981, direktan kontakt sa Bogom i proširiti na sve postojeće, znači na svaki element stvarnosti u našoj ravni postojanja. A to su čoveci, znači celokupno čovečanstvo, svaka životinja, velika, mala i druge životinjice, insekti. Znači, svima dajemo sferu večnog života i da se njihova agresivnost transformiše u ljubav prema svemu postojećem, da nas komarci ne napadaju, ne grickaju i tako dalje. Znači, sve sada prevodimo u jednu neagresivnu fazu, onda to dajemo svakom delu mineralnog carstva, svakom kamenu, svakom kristalu, svemu postojećem, svakoj čestici vazduha, vode, zemlje, svakom elementu stvarnosti koji smo sami proizveli, svakom automobilu, svakom delu nameštaja, svemu postojećem, jer sve to živi na jednom mestu u fizičkom telu jedinoga Boga, u sve to je uneta svest i to je večno živo. To što je nas neko naučio da je nešto malo živo, malo nije, da je biološka forma jedina forma koja je živa, to nije tačno. Znači, to nije tačno. Sve je uneta svest, svest jedinoga Boga, svest večnih duša, nas i sve je predodređeno na večni život. I mi ćemo sad te sfere sa direktnim kontaktom sa Bogom podeliti svima, jer preko te sfere direktnog kontakta sa Bogom svi dobijaju
znanja odmah i sad. I osetite tu veliku radost. Podelili ste nešto svima što je najveća dobrobit za sve nas i tako menjamo kolektivnu svest. Osetite tu radost i budite radosni ceo dan. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda, ali ne samo ceo dan, molim vas, budite radosni ceo život. Radost je jako, jako važna, jer Grabovoj kaže da je radost kanonski oblik iz kojeg sve možemo postići jako brzo. Budite radosni.